Tradicionalno u odmaralištu Crvenog krsta Srbije Krista Đorđević u Baušićima u Crnoj Gori organizuje se letnji kamp za decu iz cele Srbije, među kojima je i 75 dece iz Novog Sada i 100 dece iz Kosova i Metohije. U Baušićima je i naša koleginica Laura Vujković. Laura, dobar dan odavde iz Novog Sada, iz tople Vojvodine. Kakva je trenutna temperatura kod tebe tu, kakav je subjektivni osjećaj i prenesi nam utiske dece? Ljiljo, Milenko, srdačan pozdrav iz srca Boko-Kotorskog zaliva. Mi se nalazimo ovde na plaži odmarališta Krista Đorđević, Crvenog krsta Srbije. Mi smo ovde bukvalno na dohvat mora i da tebi odgovorim na pitanje. Zapekla je zvezda, jako je toplo i ovde, ali ipak je prijatnije kada vam se plaža nalazi tik uz vas. Inače, celo odmaralište Krista Đorđević probudilo se u cik rujne zore. Primakao se trenutak rastanka, pakuju se koferi, razmenjuju se brojevi telefona, potpisuju se majice, sležu se utisci, a odmah ćemo pitati moju prvu sagovornicu Nikolinu Ajder, 13-godišnju učenicu osnovne škole Žarko Zrenjan iz Novog Sada. Da li je bilo suza tokom pakovanja, tokom jučerašnjeg dana? Jeste, zaista sva deca su plakala i volonteri, svima je baš teško pao ovaj veliki rastanak i mislim da zaista, koliko god da pitate, da će se svi složiti sa mnom kada kažem da će nam vrlo, vrlo, vrlo faliti ovo mesto, ali takođe smo se svi ovde zaista lepo proveli i divno nam je zaista svima bilo. Znači, praktično je samo jedno kupanje i krećete put Novog Sada. Nažalost, baš mi je krivo, mi je iskreno jako što idemo, ali ipak znam kako sam se lepo ovde provela i kakve uspomene nosim kući. E pa da čujemo kakve uspomene ti praktično nosiš za Novi Sad. Zaista, toliko toga, ne znam odakle da počnem. Prvo, šta smo sve naučili na tim divnim radionicama, svo znanje koje smo ovde stekli. Eto, sinoć smo imali završnu priredu gde smo pokazivali svo to znanje i zaista mislim da je svaka radionica pokazala svoj maksimum. Onda svo lepo vreme koje smo proveli ovde na plaži sa svom decom i volonterima i samim tim i društvo koje sam ovde stekla, uključujući i ostatak odmarališta i ostatak mesta Baušići. Možda postaneš i volonterka Crvenog krsta jednog dana, zašto da ne? Sigurno, jedva čekam da se vratim u školu, da se prijavim, da mogu da idem i ne samo na takmičenje iz prve pomoći, nego uopšte da bih mogla da volontiram. Sad sam evo ovde sam i saznala da postoji mogućnost o volontiranju, nebitno od usrasta. Tako da vrlo sam uzbuđena sada i da se vratim u školu. Odlično, hvala ti puno Nikolina. Nekada podmladak Crvenog krsta, evo danas upravnica ovog odmarališta ovde u Baušićima, Danica Murganić. Danice, dobar dan, hvala vam što na ovom vrelom suncu sada ste izvojili vreme da podelimo nekoliko zanimljivih i možda i anegdota sa našim gledaocima. Evo za početak da kažemo, vi ste aktivista Crvenog krsta od najmlađih dana. Da, ja sam, što se mene tiče, od 95. godine i bila sam volonter više od 10 godina. Nakon toga sam počela da radim i evo došlo je vreme da ovde dočekujem decu kad su mene su nekada dočekivali ovde 90. godina kao dete, onda sam dolazila kao realizator letnje škole i sada sam ja u situaciji da dočekujem neke mlade klince nove, od kojih sam sigurna će neki nastaviti ovde da dolaze i kao realizatori letnje škole, kao naši mladi volonteri. 40 godina aktivnog postojanja ovog odmarališta. Koliko je tu zapravo sve dece prošlo za sve ove godine? Prošlo je negde oko 80.000 dece, među kojima sam i ja i sada Nikolina i tako dalje i tako dalje. I ono što se i sinoć dešavalo, znači došli smo do kraja ove smene, deca iz Novog Sada, a sutra iz ostalih sredina u Srbiji kreću put svojih kuća. Sinoć je bilo dosta suza. Suze očekujemo i danas u toku dana, ali te suze govore u prilog tome da je posao završen kako treba sa naše strane, da su svi zadovoljni, ali to nije posao. To je zaista zadovoljstvo biti sa njima i uživati ovde u njihovom desetodnevnom boravku i njihovom rastu i razvoju kao mladih osoba koje će sutra nastaviti nekog drugog da uče plemenitim i humanim stvarima. Vi ste najbolji hroničar brojnih generacija koje evo ovde prolaze. Do kraja ove sezone koliko bi trebalo da dođe deca?
Oko 1800 dece će boraviti ovde do 31. avgusta i mi smo jako srećni zbog toga i svaku grupu čekamo sa nekim novim uzbuđenjem. Svaka je autentična i karakteristična na svoj način. A ono što su mi juče mladi volonteri koji su već krenuli put svojih kuća rekli, jedna devojčica je rekla, 6 godina nisam bila na moru, a kamo li ovako negde? Tako da meni to govori, ona je rekla iz srca, a meni to govori nešto drugo. Da ovaj objekat i ovo mesto ovde ima posebnu energiju, da nije more i kupanje, nego sve ono što čini ovaj boravak ovde, dece zajedno, letnja škola, učenje, druženje sa volonterima i sve ono što ide, pride. Upućeni su jedni na druge, u kolektivu su i ono što je bitno. Prva 2-3 dana oni dođu s telefonima, 4. dan telefone ostavljaju u sobama i druže se. I brojni su izazovi sa kojima se vi naravno suočavate da bi ovo odmaralište funkcionisalo u najboljem svetlu. Potrebna je pomoć, imate pomoć i Ministarstva za rad i zapošljavanje, ali svakako bi dobro došla još pomoć. Naravno, mi uvek to pričamo i uvek smo radi da dočekamo sve naše prijatelje, sve ljude dobre volje, da dođu ovde, vide kako je, pomognu nam da ovaj objekat održimo. On postoji 40 godina. Nadam se i sigurna sam da će postojati narednih 40 i više godina uz pomoć dobrih ljudi koji su tu da nam pomognu. Hvala vam puno, Danice, za vas predaha nema, jer evo mi smo posvedočili, već je stigla nova grupa hranitelja, usvojitelja sa malim bebama. Eto, oni će u toku narednih 10 dana uživati u svim blagodetima ovog odmarališta i u toplom moru, rekoše mi, pitala sam, 27-28 stepeni je toplina mora u najtoplijem delu dana. Zaista smo uživali i mi sada pakujemo kofere. Puni smo utisaka, ali smo puni i snimljenog materijala. Već koliko sutra montiramo, a svi gledaoci Radiotelevizije Vojvodine imaće priliku da pogledaju nešto opširniju reportažu iz Baušića u sredu u jutarnjem programu. Čekamo onda sredu da to i pogledamo. Hvala lepo, Laura, tvojim sagovornicima i tebi. Baš ti zavidimo, samo da ti kažem. Radujemo se i srećan put.